Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip u kome ćemo da pročitamo zbirnu izbornu listu. Naime, upravo je objavljena izborna lista pre nekih sat i po vremena i pročitat ću ovde ovaj članak sa ovog sajta, tako da možemo svi tu da vidimo jasno i glasno o čemu se radi. Znači, izvor je Tanjug. Beograd. Republička izborna komisija večeras je proglasila zbirnu izbornu listu na kojoj je ukupno proglašeno 20 lista. Prva na glasačkom listiću biće lista Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. Druga, Za pravednu Srbiju, Demokratska stranka, Nova, DSHV, ZZS. Dok će treća biti Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma. Sledi će četvrta, dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, zatim peta, Dveri, Demokratska stranka Srbije, Sandra Rašković, Ivić, Boško Obradović, pa šesta lista Saveza vojvođanskih Mađara, Ištvan Pastor. Pod rednim brojem 7 biće lista Boris Tadić, Čedomir Jovanović, Savez za bolju Srbiju, LDP, LSV, SDS. Zatim će ići kao osma lista Muamer Zukorlić, Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka. Kao deveta biće SDA Sandžaka Dr. Sulejman Ugljanin i kao 10. lista za slobodnu Srbiju Zavetnici Milica Đurđević. Sledi kao 11. lista Grupa građana za preporod Srbije, profesor dr. Slobodan Komazec, pa 12. Ruska stranka Slobodan Nikolić, 13. Republikanska stranka Republikanus Part Nikola Sandulović i 14. Srpsko-ruski pokret Slobodan Dimitrijević. Tu su kao 15. Levica Srbije Borko Stefanović, 16. Dijalog mladi sa stavom Stanko Debeljaković. 17. Dosta je bilo Saša Radulović, zatim 18. Partija za demokratsko delovanje Ardita Sinani, 19. Zelena stranka i kao 20. U inat složno za Srbiju Narodni savez. Predsjednik Republičke izborne komisije Dejan Đurđević rekao je da je podneto 30 izbornih lista, da su 3 liste povukle kandidaturu, Jedinstvena ruska stranka, izborna lista nijedan od ponuđenih odgovora i romska lista, a da je 6 odbio RIK. On je istakao da na ovih 20 lista ima 3270 kandidata za narodne poslanike. RIK je doneo rešenje po kome će se za glasanje na izborima za narodne poslanike Skupštine raspisanim za 24. april štampati 6.771.497 glasačkih listića. Mada sam na nekom sajtu malo pre video da se ovaj broj baš ne slaže, ali ovo je verovatno sad zvaničan broj, onaj broj je bio pre ovog zvaničnog saopštenja i ocena ovog članka možda bude 4. Da vidimo da li ima neki komentari, još uvek ništa, nije ništa ni šerovano. Nešto drugo od vesti, ništa, znači to je to, ta udarna vest, ta lista. Bilo bi samo bolje da je umesto ovog ovde logoa Republike Srbije izborne komisije da stoji ta lista kako baš izgleda onako od 1 do 20, ali eto, nadam se da će i ovo malo da vam pojasni situaciju, još 10 dana do izbora i vidimo se uskoro. Pozdrav!